Ekevo. Da. E, aj ne smare, molim te. Pa ne, završit ću faks, završit ću. Onda kad budem završio. Dobro, ti ćeš prva saznati, sigurno. Dobro. E, ajde, dobro, aj ne smare, molim te. Da, ajde, ajde. Aj, čao. Znaš što si čakala, ne prijatelj nas gore, vidjela si. Na što, ko je bio? Na Keva, bre, smara. Ja sljedeći put neću da se javim, neko. Po meni je učeno. Da, bio sam se mi zvala, ali sam zaboravio posle da se javim, debil. A, znači, lupaš mi čežnje. Ne, nego nisam baš mogao da se javim. Ako me razumeš. Što? Pa nebitno. Pa nešto, recimo. Ne, stvarno nebitno. Si bio s nekom devojkom, a? E, znam gde će ovaj razgovor da nas odvede. Čekaj, se nismo dogovorili da budemo opušteni, šta? Ja se ne viđam nisakim. Dobro mi se, ali ja ti stvarno to nisam tražio. Ej, vidimo se. Pazi, ja te ne uhapsim zbog tih maloletnica. Došao si, a? Tu sam. E, odlično. Imam ovde posle neki sastanak. Pa ne bih voleo da idem sa mesta na mesto. Ma da. A i sve jedno, ono, da se nalazimo u kancelariji ili na splavu. Zar ne? Ne, nisam. Da. Jau, češće. Šta piješ to? Poručio si već, a? Vodu. Si popio pojena viski? Može, da. Može viski. Daj dva komada, molim te. Koliko vidim, snašao si se, jel? Vratio si se. Društvo, dobro? Dobro, da, odlično. Žena ima? Ima. Mora. Mora, a? A reci mi, kako stojiš s vremenom? Jel imaš slobodnog vremena? Ne, pa okej, okay, nije nešto suviše naporno. Aha. Znači, mogo bi još nešto da odradiš, da stigneš? Pa, mogo bi. Pazi, ima jedno slobodno radno mesto. Mhm. Nije nešto, ali za početak je jako dobro. Čisto da radiš nešto. Ja... Da, ne. Čekaj, s tobom pričam. Neko, da, pa da, čekaj, pa naravno. Odlično. I molim ti. Ovo neka ostane među nama. Hvala, dečko. Hvala. Ne bih voleo da studenti pričaju kako neke forsiram, a neke... Na, razumem. Ajde, živi. Ajde, želim. Nemoj da te čudi što je ovo ovako iznenad. Razgovarao sam s tvojim roditeljima i mislim da te treba malo pogurati. No, hvala, profesor. Ništa, stvarno... sve smo se dogovorili. Ako ti nešto treba, javi se. Ja se izvinjavam ako vas prekidam. Ma, mi smo skoro završili. Jovane, ovo je Sanja. Sanja, Jovan. Ćao, ćao. Ovaj, dogovorili smo se sve, ali tako? Jesu, jesu, da. Neću da vas zadržavam. Pozdrav roditelji, molim se. Hoću. Drago mi što smo se upoznali. E, pazi se, mladi si, ajde. Hoću, hoću. Pazi se. Pozdrav roditelji, molim se. Hoću.
Ajde, šta je sad? E šta je sad, nećete ponoviti za kameru? E, izvini što mu ponovimo, nema se zaobrazan. A, nema još ponovim. Ne se. A vidite što je zaobrazan seljak. Ajde, isključi telefon. Neću. Isključi telefon. A-am. Dobro, daj telefon. Mislim što je ljuta na mene, šta? Ne, nisam. Hoćeš se vidimo večeras? A šta misliš da bi trebalo da se vidim s tobom? Mislim. Šta ti kažem, kafić maturi, muš misliti WC. To petica ili šestica, više nisam siguran. Znači, totalni amater video. Halo. Kjevo, u sred sam nečeg, jesam ti lepo rekao da me ne zoveš non stop. Nije tačno da nisam zaklopio lonac. E, nije! E, ajde, zdravo, čao. Luda žena, majke. Pa ne, brate, ne znaš što ne zaklopiš taj lonac. Zaklopio sam lonac, ona nije stavila na dvojku. A, smešno ti? No. Svratio mi na ove vedrije teme. Kažem ti, za malo snimim celu akciju, ali provalila da snimam i onda se moram da ugasim, inače ništa od pušenja. Šta ti je? Pa ništa, bre. Šta je, opet nije teo ti se pusti pornić, a? Pa šta ti je, bro? Ma ništa, bre. Nešto mislim da ova mala Maja nešto mulja. Koja Maja? Ova, ova mala iz biblioteke? Iz knjižare. Iz knjižare, da. Dobro, šta te boli kurac? Pa znam, nego bre, sva je fina, a sa druge strane nekako mi je to sve... Šta, misliš da te nešto laže? Ma da, da. Jao bre, pa šta ako te laže i ti nju verovatno lažeš? To ti se u biologiji zove simbioza, da ti kažem. Nije, stvarno nju ne lažem, ja sam nju lepo rekao. Mi smo otprilene vezi, znači mogu se ići na drugim ribama. Brate, jesi ti na nekim medikamentima? Da se ne sviđa riba, šutni je na takni drugu. Ma da. Slušaj me, saberi se, bliži se kraj meseca. Ti si u debelom deficitu. Bilo mi je lepo. Meni isto. Mogli bi nekad da izađemo negde. Ne stalno da se zabijamo kod tebe. Da, da, pa dobro, smislit ćemo nešto, pa. Gde ćeš? Treba mail neki od Keve da mi stigne.
Šta ti je? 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 Š